Peta knjiga Mojsijeva, glava 16. Drži mesec Aviv te slavi Pashu Gospodu Bogu svojemu. Jer meseca Aviva izveo te je Gospod Bog tvoj iz Misira noću. I zakolji Pashu Gospodu Bogu svojemu od krupne i sitne stoke, na mestu koje izbere Gospod da onde nastani ime svoje. Ne jedi s njom hleba kiseloga, 7 dana jedi s njom presan hleb, hleb nevoljnički, jer si hiteći izašao iz zemlje Misirske, pa da se opominješ dana kad si izašao iz Misira, dok si god živ. I da se ne vidi u tebe kvasac za 7 dana nigde među granicama tvojim, i da ne ostane preko noć ništa do jutra od mesa koje zakolješ prvi dan uveče. Ne možeš klati pashe na svakom mestu svom koje ti da Gospod Bog tvoj, nego na mestu koje izbere Gospod Bog tvoj, da onde nastani ime svoje. Onde kolji pashu uveče o sunčanom zahodu u isto vreme kad si pošao iz Misira. A peci je i jedi na mestu koje izbere Gospod Bog tvoj. I sutradan vrativši se idi u svoje šatore. 6 dana jedi presne hlebove, a 7. dan da je praznik Gospodnji. Tada ne radi ništa. 7 nedelja na broj. Kad stane srp raditi po letini, onda počni brojiti 7 nedelja. Tada praznuj praznik nedelja Gospodu Bogu svojemu, što možeš prinesi dragovoljno kako te bude blagoslovio Gospod Bog tvoj. I veseli se pred Gospodom Bogom svojim, ti i sin tvoj, i kći tvoja, i sluga tvoj, i sluškinja tvoja, i levit koji bude u mestu tvojem, i došljak, i sirota, i udovica, što budu kod tebe na mestu koje izbere Gospod Bog tvoj, da onda nastani ime svoje. I opominji se da si bio rob u Misiru, te čuvaj i tvori uredbe ove. Praznik senica praznuj 7 dana, kad zbereš z gumna svojega i iz kace svoje. I veseli se na praznik svoj, ti i sin tvoj, i kći tvoja, i sluga tvoj, i sluškinja tvoja, i levit, i došljak, i sirota, i udovica, što budu u mestu tvojem. 7 dana praznuj praznik Gospodu Bogu svojemu, na mestu koje izbere Gospod, kad te blagoslovi Gospod Bog tvoj u svakoj letini tvojoj i u svakom poslu ruku tvojih, i budi veseo. 3 puta u godini neka dođe svako muško pred Gospoda Boga tvojega na mesto koje izbere, na praznik presnih hlebova, na praznik nedelja i na praznik senica, ali niko da ne dođe prazan pred Gospoda, nego svaki s darom od onoga što ima prema blagoslovu Gospoda Boga tvojega kojim te je darivao. Sudije i upravitelje postavi sebi po svim mestima koja ti da Gospod Bog tvoj po plemenima tvojim. I neka sude narodu pravo. Ne izvrći pravde i ne gledaj ko je ko. Ne primaj poklona, jer poklon zaslepljuje oči mudrima i izvrće reči pravednima. Sasvim idi za pravdom da bi bio živ i nasledio zemlju koju ti daje Gospod Bog tvoj. Ne sadi luga, ni od kakvih drveta kod oltara Gospoda Boga svojega koji načiniš, i ne podiži nikakvoga lika, na to mrzi Gospod Bog tvoj.